Najveće nacionalno okupljanje sa najvažnim nacionalnim zadacima izvođenja Srbije na pravi put, kritike sa argumentima, vratiti izgubljeno poverenje u institucije i politiku, prestanak spoljnopolitičkih pritisaka, vratiti srpskom seljaku veru i zemlju, sačuvati Kosovo i Metohiju. U programu Srpske stranke zavetnici i dveri. Predsednica zavetnika Milica Đurđević Stamenkovski danas je u Pirotu govorila o planovima i zalaganjima za razvoj Srbije. Najveći problem vidi u prevelikom, a prema njenim rečima, bespotrebnom zaduživanju Srbije. Mi više trošimo nego što zarađujemo. Mi smo zaduženi i kao ljudi i kao država. Građanima se daju isključivo jednokratne pomoći, s vremena na vreme, kako bi se kupovao socijalni mir. Ta jednokratna pomoć obično dolazi iz zaduživanja zemlje mi smo pred, prezadužili i Čuku Nunučić. Ti krediti uzeti su po vrlo nepovoljnim uslovima za našu zemlju i niko nije vodio računa o tome, iako je postojala alternativa. Kosovo i Metohija su za nas najvažniji nacionalni zadatak. Da očuvamo svoj suverenitet, svoju teritorijalnu celovitost, da očuvamo svoju kulturnu i duhovnu baštinu koja se nalazi na teritoriji naše južne pokrajine, i da pokažemo svetu da je Srbija ozbiljna država koja neće dozvoliti rasprčavanje njene teritorije. Aktuelna vlada nije imala adekvatan odgovor na inflaciju, nije imala adekvatan odgovor na velika poskupljenja osnovnih životnih namirnica, energenata, goriva koje je najskuplje u regionu. Aktuelna vlada nije imala adekvatan odgovor i na eroziju srpskog sela. Mi vidimo da se gase poljoprivredna gazdinstva, da je stočni fond potpuno devastiran, aktualna vlada nije uložila ni novac da obnovi puteve seoske kako bi bili naši poljoprivrednici pristupačniji. Evropska unija ima alternativu, dodaje Đurđević Stamenkovski. Alternativa je BRICS. BRICS trenutno kontroliše preko 50 svih svetskih resursa. To su najbrže rastuće ekonomije sveta. Zbog čega se u medijima ne govori o ekspanziji BRICS-a kao organizacije u čije su se članstvo kandidovale mnoge države sa četiri strane sveta, među kojima su Ujedinjeni Arabski Emirati, Saudijska Arabija kao zemlje koje su najbogatije, naročito nafto. Zašto Srbija ne bi bila za tim stolom? Zašto mi ne bismo zatražili barem status posmatrača da tamo razgovaramo o obnovi naše ekonomije, da tamo razgovaramo o daleko povoljnim kreditima, o investicijama, Pirot ima šta da ponudi, a potencijali nisu dovoljno iskorišćeni, kaže predsjednica zavetnika, dodajući da je gradski odbor zavetnika u Pirotu uradio dobar posao okupljajući ljude koji se ranije nisu politički angažovali, a koji su pre svega pošteni. Jedan od njih je i kandidat za gradonačelnika i prvi na listi Ujedinimo Pirot, POX, zavetnici Vladimir Stojanović. Gdje ja smo skupili 608 potpisa, ovim putem se zahvaljujem svim građanima Pirota koji su pomogli i ukazali nama čas da prikupimo potpise se tiče lokala, naša politika neće biti politika targetiranja određenih individua, već politika prosperiteta i budućnosti za naš pirot. Milica Đurđević-Stamenkovski ističe da koalicije i sporazumi sa drugim strankama dolaze u obzir ukoliko budu ispunjeni određeni zahtevi zavetnika, a da o Pirotu niko ne može bolje da zna od samih piroćanaca. I na parlamentarnim i na lokalnim izborima u Pirotu Srpska stranka zavetnici je pod rednim brojem četiri.